Peti jubilarni trofej Raške okupit će na jednom mestu najbolje takmičare iz preko 20 klubova iz naše zemlje. Publika će moći da uživa u velikom broju borbi, od onih najmlađih pa do seniora. Da kažemo, peti po redu trofej Raške se održava simbolično baš 5. maja. Ponosni smo na tu činjenicu da eto 5 godina za redom uspešno organizujemo turnir i da je naš turnir svake godine sve jači. U svakom pogledu, i što se tiče organizacije, i što se tiče kvaliteta takmičenja, tako da sigurno možemo s ponosom najaviti odličnu predstavu sportsku u subotu koja će biti u sportskoj hali u Raški i pozvati naše sugrađane da eto, uživaju u karateu. Da li će turnir imati karakter međunarodnog i odnosno koliko je učesnika planirano da učestvuje? Pa još uvek prijava traje, prijava će biti završena do petka 4. maja. Ne znamo da li će imati karakter međunarodnog, ali ono što su za sada potvrdili učešće, to su jako ozbiljni klubovi sa teritorije Republike Srbije, klubovi koji imaju reprezentativce u svim kategorijama i baš to garantuje dobar karate, jer svi ti momci i devojke koji uspevaju da osvajaju medalje na evropskim i svetskim prvenstvima u mlađim kategorijama, bit će u subotu deo naše sportske priredbe. Naravno, njima će se pridružiti i naši reprezentativci i možemo očekivati dobre meče. Ono što nas očekuje praktično odmah posle ovog trofeja Raške je evropsko prvenstvo u karateu, a vi ste trener reprezentacije, pa kakve su očekivanja od tog veoma značajnog takmičenja ove godine koje se održava eto u Novom Sadu? Očekivanja su velika, naravno, karate reprezentacija Srbije uvek ide, uvek su najviši ciljevi, dometi su nam zaista veliki u ovom trenutku. Moramo napomenuti da se i ovo takmičenje događa u olimpijskom ciklusu, da je jedno od turnira koji se boduju za olimpijske igre koje će biti održene u Tokiju 2020. godine i to dodatno, da kažem, daje težinu samom takmičenju i značaj rezultata na svemu, jer ne samo i medalja, već i svaki plasman na ovom takmičenju garantuje veliki broj bodova i garantuje eto da ćemo imati nekog od naših takmičara na olimpijskim igrama u Tokiju. Reprezentacija je spremna, naravno reprezentativci Srbije, oni najbolji, oni koji će učestvovati na prvenstvu u Novom Sadu, neće biti na našem turniru u Raški, ali to sigurno ne umanjuje kvalitet u seniorskoj konkurenciji, jer ćemo imati preko 15 takmičara kako u mučkoj, tako i u ženskoj konkurenciji, tako da će i seniorski karate ovde na našem turniru biti veoma jak. Prve takmičare na tatami u subotu vidjet ćemo već od 10 časova. Finalne borbe na programu su u poslepodnevnim satima.